Poštovani gledoci, dobro jutro. Dobrodošli u još jedno druženje sa jutarnjim programom. Dobrodošli u sredu, 10. maj. Svanulo je prilično prohladno, ali suho jutro u Srbiji. Samo 3 stepene iznad nule ovoga jutra je u Novom Sadu i Zrenjaninu. Najtopliji gradovi u zemlji su Negotin i Leskovac sa 10 stepeni. Iako ovih dana ne uživamo baš u suncu, proleće se ne predaje. Stigle su i prve trešnje. I to iz Grocke, poznate kao Đurđevke, zato što stižu oko Đurđevdana. Po narodnom verovanju, kad pojedete prvu trešnju, zamislite želju i ona će vam se sigurno ostvariti. Ja ću ove trešnje na kraju emisije podeliti sa mojim kolegama u studiju koji su bili vredni ovoga jutra. A sreda je najproduktivniji dan u nedelji, jutro najkreativniji deo dana. I još neko je vredan ovoga jutra, naši reporteri Sanja, Snežana i Goca sa nama ovoga jutra. Sanja, ti si u centru grada sa još jednom lepom slikom, koliko mi se čini, divno rasvetalo drvo iza tebe, ali i saobraćaj gradski koji funkcioniše. Dobro jutro. Dobro jutro. Prvo da te podsjetim da i nama ostaviš trešnje, da nas ne zaboraviš, jel te? A drugo i mi konja za trku imamo. Pogledaj kako je divno drvo ovde u pozadini. Drvo zove što karakteristično baš za centar grada, ali mnoge će nas podsjetiti na detinjstvo. Sećamo se da su nam majke i bake vredno pripremale sok od zove, da smo to vrlo rado pili, međutim to nije slučaj u današnje vreme, mnogo ređe ga pijemo. Inače, ove bobice imaju najveću količinu vitamina B, ako niste znali, koji je važan za jačanje nerava. Te ako ste nervozni ovoga jutra, a nemate razloga jer je sunčano i toplo napolju, vi lepo spravite sebi jedan sokić ili čaj od zove. Poseduje, kaže, jetirsko ulje u kome se nalazi čak 40 važnih sastojaka. To kažu za zovu. Inače, ono što je karakteristično da može, kaže, da se koristi i za infuziju, za lečenje raznih bolesti, bronhitisa, kostobolje i tako dalje. Kaže, jedna kašika cvetova zove se stavi u 250 ml vode, to se prelije i pije se 3 puta na dan pre jela. Tako da, ako ste u blizinu Dunavske ulice, možete uzeti ceger, ja ću sad iz kola da uzmem svoj ceger crvene boje i da lepo spakujem. 23 lista su vam potrebna za sok ako ćete danas u toku dana da pravite osvežavajući napitak od zove. I da ne zaboravim, sačuvaj nam trešnje. Dušicu. Trešnje ću da sačuvam, samo da ti kažem, nije baš pametno, kažu, tako sam ja bar čula, tako su mi rekli, da bereš tu zovu u centru grada i da od nje praviš sok. Pošto je puna smoga i svega i svačega, malo van grada, pa tamo lepo da ubereš zovu. Uništila si mi bajku, Dušice, ali nema veze. Samo treba biti realan. Hvala, Sanja. Snežana Špica ovoga jutra u Kraljevu. Dobro jutro, Sneža, evo ima trešnje iza tebe. Dobro jutro, iza mene nema trešnje, ali možete da vidite u pozadini ibar koji je prilično nadošao, ali naravno nema nikakvih opasnosti, zato što u posljednjih 7 dana u Kraljevu je palo 35,8 litara vodenog taloga po metru kvadratnom. Trenutno kiša ne pada, prohladno je jutro, 8 stepeni u gradu, ali kada čujem da je u Novom Sadu 3, onda je kod nas zaista, mogu reći, i toplo. Ono što je bitno i da bude jedno upozorenje za sve vozače koji kreću ka Kraljevu i duž Ibarske magistrale put Raške, da budu posebno oprezni, naravno, uz poštovanje svih saobraćajnih propisa. Neophodan je oprez upravo zbog svakodnevnih pojava, jer povremeno dolazi do pojave odrona. Još jedna informacija za vozače koji nisu zamenili stare vozačke dozvole novim iz policijske uprave u Kraljevu, da će raditi produženo, odnosno svakog dana od 7 do 20 i subotom od 7 do 15 sati. Večeras u hramu Svetog Save u Kraljevu koncert duhovne muzike Beogradskog hora Mojsije Petrović, a za ljubitelje prirode i pešačenja, pa eto možda se nađe usput i koja trešnja, poziv da ovog vikenda dođu do Kraljeva i pridruže se manifestaciji Narcisu u pohode. Dušice, toliko u ovom prvom javljenju. Ja sam, Snežo, mislila, čuvam i za tebe trešnje ovde u studiju, ali to ime crveni šal, jel da? Hvala.
Goco, dobro jutro. Trešnje te čekaju dva sprata ispod. Ovde su i za tebe namenjene. Ali ako nam kažeš, kad će biti toplije? Dobro jutro svima i od mene. Hvala Dušice, jedva čekam da probam trešnje. Svakako ću sići do studija kasnije. Biće danas lepo i sunčano vreme, pa ćemo moći da nadoknadimo sve ono što smo propustili proteklih dana zbog lošeg vremena. Dakle, u našim krajevima danas će biti znatno više sunca, pa ćemo zaista uživati u lepom proličnom vremenu. Oblaci koji su donosili padavine našim krajevima izmeštaju se polako ka istoku Evrope. U Srbiji ima oblaka, na severu je uglavnom suvo, u ostalim krajevima ima oblaka, ali zadržalo se suvo vreme. Ponegde, tek na jugozapadu zemlje, ima sasvim slabe kiše. Danas ćemo biti pod uticajem anticiklona, kao što su u ostalom i zapadna i srednja Evropa. To znači da će u Srbiji biti sunčano vreme. Očekuje se porast vazdušnog pritiska u poslepodnevnim satima. Ponegde na jugozapadu naše zemlje mogući su pljuskovi sa grmljavinom. Očekuje se i priliv nešto toplijeg vazduha iz oblasti Mediterana, pa će temperatura biti u laganom porastu danas do 19 stepeni, narednih dana i još toplije. I u glavnom gradu lepše vreme nego proteklih dana, pretežno sunčano, u slab severozapadni veter, najviša dnevna temperatura u Beogradu 17 stepeni, vazdušni pritisak je trenutno ispod prosečnih uslova za glavni grad, a tokom dana biće u laganom porastu. Kao što sam rekla, pred nama je zaista lepo prolično vreme. Već sutra porast temperature. Najtoplije će biti najverovatnije u petak, kada će u pojedinim mestima temperatura dostići 27. podeljak. U Beogradu će tada biti temperatura oko 24. podeljka, a promena vremena naredna očekuje se tokom vikenda, kao i oblaci i kratkotrajno zahlađenje. Eto toliko od mene za sada. Dušice? Hvala za početak jutarnjeg programa. Videli ste Gocu, Snežu i Sanju i vidimo se sa njih tri, naravno, opet nešto kasnije. Ostanite sa nama do 9 sati. Gledat ćete, između ostalog, zdravlje studenata prioritet i svake zemlje, a mi istražujemo kako je kod nas. Šta je kineska politika? Jedan pojas, jedan put. Da li je to samo ekonomski projekat? I gde je stala sa čudima na klupi ženske košarkaške reprezentacije Srbije naša gošća Marina Maljković? Ona je naravno i nastavila sa ekipom Galatasaraja. Ko se plasira u polufinale na pesmi Eurovizije? Šta nas očekuje večeras? A saznaćete kako će se u mjuziklu deci predstaviti Grom i Nikola Tesla. U toku je takmičenje za pesmu Eurovizije koja se održava u Kijevu. Danas je generalna proba druge polufinalne večeri. Vidjet ćemo za koji minut o čemu pišu današnje novine. A budimo se naravno uz muziku. Dobro jutro.